Budimir Stanković, frizer, ostvaruje svoje snove. Pre dva meseca je dobio posao u Beogradu u modernom frizerskom salonu, čiji su klijenti povremeno i zvezde show biznisa. Budimir je u rodnom selu ostavio ženu i četvorogodišnjeg sina. Njegov pravi život odvija se u prestonici. U 16. godine života sam znao da me seksualno privlače muškarci. Stanje, moja žena, oblači se, hajde. Pa šta je to što je? Hajde, voli bilje, hajde, otvori film. Budimire, ljubavi! Ana, gde si, sin? Ćao, Svana. Nekoliko dana. Znam da ne mogu da imam i Olivera i ženu. E se bucaraš sa Agatom ili sa nekom drugom drocom? Znam da će zavrati mene. Tata, otkud ti? Sine! Uzdavljaš feeling. Što da ne stavim? Da odemo kod mene, a? Ana mi je sve ispričala. Uopšte ti ne uzbuđuje. Pa ja sam ljubav tvog života, navodno. Pa ti kurva jedna. Idi u crkvu, idi kod psihologa. Ne mogu da verujem. To je to, kraj. Ne mogu da živim bez tebe. Vraća se u svoju štalu da čistiš svoj bullshit. Muljara. Nitko, lažo. Pazite se ovog, smradi, taster. Ili su te bre, daj Bože, u Beogradu pretvorili pedera. Ju, čoveče, šta pričaš, kakvog pedera tamo posla? Sudbina se Budimiru osmehnula u danu kada je upoznao Olivera Pavlovića, menadžera prestižnog salona. On i njegov šef provode vreme zajedno i van posla i vrlo su prisni. Budimir je toliko srećan da je skoro zaboravio da ima ženu i sina. Hajde, moja žena, oblači se, hajde. Pa šta je to, ste joj da kaže za nas? Hoću da isteram, su žemi, dajte sad napad. Hajde. Hajde, voli bilje, hajde, otvorim film. Budimire, ljubavi! Ana, gde si, sine? Otkud vi? Gde si? Pa evo mi. Evo, kofer nam je tu. Ja, pa nisam vas očekivao. Otkud vi? Pa našla sam posao. Gde bre? Od prvog počinjem. Stvarno? Da. Gde ja, tu mi je jedan prijatelj. Da. Super, loša. Pa super. Ništa, ajde, uđite, sad ću vas upoznati. Baš. Moj život, to su dva različita sveta. Jedno je selo, žena, dete, porodica. A drugo je Beograd. Tu sam poznao Olija. Jedna nova iskustva. Pokazao mi je umetnost, umetnički film. Pokazao mi je da ljubav može i na drugačiji način da se iskaže. Olivere, da te upoznam. Moja žena Ana. Moj sin Onur. Ana. Ćao, šef, ja sam Ana. I ne sam Budi mi mi toliko toga pričao o vama. Drago mi je ovo. I prijatelj Ani Obedija. Vlasnike salona. Da, Budimir mi je stvarno dosta toga pričao. Da, sigurno ti nije baš sve ispričao. Da nije bilo njega, ja nikad ne bi napredao ovu poslu. A ti si odavno u Beogradu? Da, ja sam naš rođen ovde. Pa ništa, uživaj ti, ja idem spavaću negdje. Gde ćeš, pa gde ćeš, nemoj da ideš. Donela sam tetkinu šljivovicu, super je. Odlično, moraš da je probaš. Ja bi ipak trebalo da krenem. Hvala na pozivu, zaista. Pa... ti ostaješ ovde dugo ili... Da, našla sam posao. Od sad ću živjeti tu sa Budimirom. Veru mi, zarađujem dva puta više nego što sam zarađivala kod nas u selu, znaš? A kao šta ćeš raditi? A pa ja sam kozmetičarka, da. Radim u nekom salonu, dobila sam posao. Aha, pa čestitam. Samo samo povedi računa, ovde su ipak malo možda drugačije očekivanja nego kod vas na selu. Čisto da znaš. Znači... Šta bi tu trebalo da znači kao kod nas na selu? Mi sa sela nismo dovoljno dobri za vaš, šta? Pa ne, ono što hoću ti kažem je zapravo da, vi sa vašim standardima i Beograd sa beogradskim standardima ipak nije isti tempo, pa možda ćeš morati malo da se uskladiš, tako da povedeš računa o tome, čisto da bi se brže navikla. Bože, svašta. Eto. U svakom slučaju, vi uživajte, ja idem. Stani, Oli, ispratit ću te. Ne moraš, znam put. Oli, nisam mogao ovo da predvidim. Sredi to što pre, reći istinu. Ej, pa daj mi nekoliko dana. Šta ti je? Dobro. Nekoliko dana. Oli, ovo je lako da priča. On ne može mene da razume. Na selu ja ne mogu da odem tamo i da kažem, ljudi, ja sam gej. Budimir osjeća da je upao u zamku. Ne zna kako da se ponaša.
iscrpljen od pretvaranja pred ženom, ponovo nailazi na Oliverove pridike. Budimire, prošlo već par dana. Dokle ja da čekam? Oli, malo još strpljenja, samo još malo strpljenja, molim. Ja patim. Ne mogu večno da čekam ovo, stvarno ne mogu. Znam, Oli, ali situacija je veoma teška, shvati, Vidi, molim. Vidi, morat ćeš da dobereš, ona ili ja. Oli, ti znaš koliko mi značiš, znaš da si mi mnogo važan, ali jednostavno, cijela ta stvar sa ženom i sa djetetom, shvati, molim ti. Slušaj, imaš mjesec dana fore da rešiš, ja godinama da čekam neću. Mjesec dana ti dajem, posle toga to je to. Oli, ozbiljan si. Vrlo ozbiljan. Morat ćeš, žao mi je, ako odabereš nju, morat ćeš da tražiš drugi posao. Ja stvarno ne mogu da podnesem da te gledam ovdje iz dana u dan. Oli, znam da ne mogu da imam i Olivera i ženu. U velikoj sam klopci, ovo je postalo jezivo, ne znam kako ću da ispričam sve ženi. Jednostavno sam sjeban. Već izvesno vreme Ana se osjeća zapostavljeno. Sve češće se pita da li je još uvek privlačna svome mužu. Budimir uvek ide negde, te neke žurke, pa revije, a ja uvek sedim sama kod kuće. On nikad nema vremena za mene. Budimire, znam jednu dobru igricu. Ne mogu. Kako ne možeš? Kako si došao ovaj u Beograd, više me ne dodiruješ uopšte. I se sviđam ja tebi uopšte. Da, Ana, naravno, sve okej. Okay. Ali, tu. Uopšte te ne uzbuđujem. Radiš ovo i sažaljenja. Ovde su mu pred nosom sve super ribe, a mene tretira kao neku prostakušu sa sela. O, kad se setim samo kako smo se nekad voleli. Bio je najbolji od svih dečaka u našoj školi, čak sam ja njega smuvala. I sad tako nešto da mi se desi, Bože, šta da radim. Ana osjeća da njihov brak prolazi kroz krizu. Budimir se ponaša kao da od nje nešto krije. Nikada nije kod kuće, a i kada dođe, odsutan je. Budimire, šta radiš to? Što ti radim, negujem se. Stavljaš peeling. Što da ne stavljam peeling? Od kad ti to radiš, majke ti? Pa moram lepo da idem, šta? O, šta je tu loše? Bože. Nego, našla sam vrtić za Onora, znaš. Neko mesto 30 km odavde. Inače, košta više nego što ja i ti možemo da zaradimo zajedno. A i loše se brinu o deci. Kad su gužve, 3 sata se voze do tamo. Šta misliš o tome? Šta? Pa o tome što sam ti rekla. Slušaš šta ti pričam? Ma super, ma sjajno sve. Ti slušaš uopšte šta ja tebi pričam? Budimire, ko je to? Ko? S kim varaš? Varam. O čemu ti pričaš? Od kako si došao ovde, nemaš vremena za nas uopšte. I mene i dete si zapostavi. Ma nije tako. Ma ne, nije tako. Kad smo došli uopšte, nije si bio srećan što si nas video. Ma daj, o čemu ti to? Bože. Imam puno obaveza, opterećen sam, moram da radim. U salonu me non stop ganjaju tamo, znači radimo neku reviju, spremamo. Oliver je rekao da moramo da napravimo super reviju. Oliver, nemoj više Oliveru, molim te ko Boga. Kad sam došla ovde, samo gledao kako će mi smeje. Samo je to gledao. Nije tako. Ma, nije tako. Čak sam pomislila da je peder, majke mi ti gažem. Bože, svašta. Pa kako nije, sam se onako oblači, sam je fancy. Slušaj, da. Tata, da izviš što sam napravila. Daj, sine, da vidi tatice. Ne poznajem svog muža. U ovom Beogradu je potpuni stranac. Nekad rolja mi krade muža, sigurna sam u to. Kad je budem uhvatila, počupaću joj kosu. Budimira poznanici vide u gej baru. Budimire! O, gde sam, kako ti? Ti se bucaraš sa Agatom ili sa nekom drugom? Ana sumnja da Budimir ima aferu. Stvari su počele užasno da se komplikuju. Pozvaću je ja i reći ću je. Oliver zove Anu kako bi joj rekao da je muž laže. Tata, otkud ti? Budimira posećuje njegov otac. Ja, nemoj mi slaninu, ne mogu očima da je. Vozim te kući i... Budimir gubi sve kredite kod Olivera. Ćao. Odlazak na selo će promeniti Budimiru mišljenje. Ne mogu da živim bez tebe.
frizer Budimir već dva meseca radi u Beogradu zajedno sa svojim šefom Oliverom, sa kojim je ostvario homoseksualnu vezu. Ana, gde si, sine? Ćao, šef Oliver. Oliver očekuje da će Budimir ostaviti ženu i konačno biti samo sa njim. Znam da ne mogu da imam i Olivera i ženu. Znam jednu dobru igricu. Njegova žena, sin i roditelji ostali su u selu neslutivši da je Budimir promenio pravac svoje seksualnosti. Se sviđam ja tebi uopšte. Oliver i dalje ima velika očekivanja od svog ljubavnika. Ne sviđa mu se što Budimir odugovlači sa rastajanjem od žene. Budimiru sve teže pada pritisak njegovog partnera. Svako veče ostavlja Anu i izlazi sa Oliverom u grad. Uzmi dva mohita, odmah dolazim. Dva mohita. Budimire! O, gde sam kao, otkud ti? Šta, otkud? Radim ovde. Radiš ovde? Od kad? E, juče sam počela. Stvarno? Da. Nemam pojma. Nego, šta ti radiš ovde? Pa ništa, evo, došao sam sa budućnim saradnikom. Planiramo neki zajednički biznis ovde u Beogradu, pa tako svratili na pijenje. A on je... on je naš... Derpe malo. A? Pa dobro, super. Ovde imate super mogućnosti da počnete nešto. Ovde dolazi cela estrada. Stvarno? Kad se ne zna. O Geku? Da. Stvarno, nisam znao. Pa da. Pa da, tu smo došli, ono malo razrađujemo teren, ispitujemo situaciju. Dobro, super. Super je to. Neko ko zna, možda i mene jedno neko primeti. A nikad se ne zna. Koliko ti dođemo za ovo? Što je za familiju, samo 300. Ovo smo da režni. Za familiju? Da, izvini, Desanka, rođaka moje žene, pričao sam je o našim biznis planovima. Drago mi. Zanimljivo je, ne znam ništa o našim biznis planovima. Uvijek se tako folira, vidimo se. Važi. Ćao, Desan. Dosta mi je skrivanja, Budimir me se stidi. Stidi se toga što jeste. A ja hoću otvoreno da govorim o tome. To nije ništa ružno što mi radimo, mi se volimo, mi smo par. On mora da reši svoje porodične probleme, što pre. Voli, šta ti je što si nervozan? Šta mi je što sam nervozan? Mislim, ni ovde ne mogu više da se opustim pored tebe. Što? Ti se mene stidiš i ovde kada dođemo, ja moram da se krijem, moram nešto da se poveram. Ne mogu više li tako? Dokli više tako? Ma daj, šta ti, čoče, pusti se samo malo. Mislim, ne znam što si uopšte, što se nerviraš. Pa pogodi što se nerviraš. Ne mogu ni ovde se opustiti. Dobro, okej, ajde malo i ovde stajem. Da odemo kod mene, a? Ajde. I meni sam se. Za Anu je dolazak u prestonicu za sada samo problem. Odlučila je ipak da se bori za svoj brak. Za početak odlazi da poseti Budimira na poslu i upozna njegove prijatelje. Ćao! Gde je Budimir? Ne znam. Kako ne znaš? Možda kod vas na selu svi moraju da znaju sve o svakome, ali ovo je Beograd, navik mi se stig. Ne znam gde je, zašto ga ne pozoveš? Ti pomogli da okreneš broj. A zašto moraš uvijek da budeš tako za... Možda je otišao u park sa Agatom. Sa Agatom? Baš me interesuje ko je ta Agata. Imam loš predosećaj. Verovatno me Budimir sa njom vara. A pošto Budimira nema tu, popričat ću sa Oliverom. On je jedini Budimirov prijatelj koga sam upoznala ovde. Mogu da postanem njegova drugarica i da tako pokušam da spasim brak. Olivere, molim te, pomozi mi. Ti si njegov prijatelj. Prosto ne znam šta on ima sa tom Agatom. Ženo, mi ovde radimo, jete. Svoje lične probleme ne možeš doći da istrešaš ovde, bre, šta nas briga, bre, za to? Ako hoćeš da se lečiš, idi bre u crkvu, idi kod psihologa, bre, šta me briga za vaše probleme? Ostavi nas da radimo na miru. Kakva seljačina, ne mogu da verujem. Baš i pravi peder. Kako može tako da se ponaša prema ženama? Budimir je slomljen. Ne zna kako da se izvuče iz pozicije u kojoj se našao. Sa jedne strane bi hteo da bude sa Oliverom, a sa druge se boji osude roditelja Oliver, i toga da neće moći da viđa sina. Ne znam kako da rešim stvar sa ženom. A žene predosećaju takve stvari. Znam, ali nemam kome da se poverim. Ti si jedini prijatelj kome mogu sve da kažem. A uvek možeš da računaš na mene. Zdravo! Šta ti je? Kako si nas našla? Normalno sam vas našla. Bila sam u salonu, Oliver mi je rekao da ste ovde. Mislila sam da se krešete u nekom hotelu, bar ne za vreme. Smiri se, šta ti je? Da se smirim. Ima i obraza, pa mi sad bar priznaj, budi muško jednom u životu. A ti, kurvo, jedna.
Kako te nije sramota da se vučeš sa tuđim muževima? Ma ne, u ništa bilo. Ma rešavajte svoje probleme bez mene. Naše probleme, kažeš naše probleme. Smiri se. Da nije tebe naših problema ne bi ni bilo. Sram te bilo, vucaraš se okolo sa tuđim muževima. Ma nemam ništa s tim, alo. Pa ko ima? Ma, otkud znam, piti muž. Uvrtala je u glavu da je varam sa Agatom. Najrađe bih spakovao kofere i pobegao iz Beograda na kraj sveta. Ne bih morao da donosim nikakve odluke, ali znam šta god odlučim neće biti dobro. Muževljevo ponašanje i dalje ne da Ani mira. Predoseća da se sa njenim mužem dešava nešto čudno. Ana ne želi više da živi u laži. Šta radiš to? Šta radim? Pitaš me šta radim? Šta ti je? Hoću da mi kažeš, je se bucaraš sa Agatom ili sa nekom drugom drocom? Bože, Ana, svašta. Kakav bre Agata, što pričaš ti? Ne, molim te, to svašta. Hoću da znam već jednom istinu. Dosta je više sa lažima, molim te. Kakvim lažima, o čemu pričaš? Imaš nekog drugog i nemoj više da me praviš ludom. Nemoj, ne treba ti to. Zašto to radiš? Pokušam ovde kao kreten već danima da te ispitam i ti ništa. Slušaj, neko postoji u mom životu, ali to nije Agata, ona mi je samo drugarica. Znači da neko postoji u tvom životu ipak... I to traje, jel? Odgovori mi, jel to traje? Došao sam u Beograd, taka se situacija namestila. Šta da radim? Upoznao sam nekog, jednostavno otvorili su mi se neki novi vidici i to je to. A tvoja priča da ti je porodica uvek bila najvažnija. Naravno da ti je bila najvažnija, ne bi radio to što radiš sada. Kako ti nije sramota u oči mi pričaš te stvari? Ti, oni su mi najbitniji. Najbitniji? A što si uradio to, objasni mi. Ostavio si nas same tamo. Bio sam po stresu, treba mi je neki izlaz, hvati, molim te. Ajde, molim te. Saček. A sad i ovo, stvari su počele užasno da se komplikuju. Budimir ne uspeva da se odluči između porodice i Olivera. Pokušava da odugovlači i čeka šta će se dogoditi. Oli, rekao sam da sam imali aferu. Konačno. Znači, čas imamo šta slavimo? Sačekaj, polako. Da? Nisam joj rekao cijelu istinu. Nisi joj rekao da je napuštaš? Ali Oli shvati, ona po svaku cijenu pokušava da spase naš brak i porodicu. Nisi joj rekao za nas? Oli, ne mogu tek tako da joj kažem. Rekala sam joj, ali... Jasno mi je, nećeš da kažeš Fufi da si peder, jel? Kako možeš da kažeš da je Fufa? To je pre svega moja žena i majka mog deteta, Oli. Pa ja sam ljubav tvog života, navodno. Tako si mi rekao pre par nedelja. Pa naravno da jesi, Oli, ali razumi i moji roditelji i Ana, pa ne mogu... Moram da balansiram među svega toga, shvati, molim te. Toko ćeš ti bre da se stidiš mene više? Ti se mene stidiš, čoveče. Šta ja mogu bre s tom svojom seljačkom porodicom radim bre? Ne mogu da verujem koliko me se stidiš. Ne mogu da verujem šta pričam. Prestani, odlično razumeš kako se osjećam. A džaba meni sve to kad oni tvoji seljaci, samo kod njih može seljak sa ženom. Ne daj Bože, seljak sa seljakom ili seljak sa ovcem, to je ista stvar. I to povedno se ide u pakao ako nije seljak sa ženom. Prestani, znaš kako mi je, znaš koliko mi je teško. Znaš šta, dogovorili smo se mesec dana. To sredi kako znaš i umeš. Za sva vremena. Ali, u suprotnom, ne. Razgovor je gotov, okej? Okay? Razgovor je gotov, ne mogu više da pričam. Daj, Oli. Hvala ti, doviđenja. Neću više da čekam ovo, mora da se završi. Ako mu dozvolim, lagaće i ženu i mene godinama. Mora da izabere. Ja znam da će zavrati mene, ali pošto on očito ne može da napravi prvi korak i on ne može da pozove svoju ženu i da joj kaže se, pozvaću je ja i reći ću je ja. Zdravo, Ana. Ovde je Oliver. Izvini, bojim se da prilikom našeg prošlog razgovora nisam bio baš najprijatniji, ali znam da ne bi trebalo se mešati u vaše stvari, međutim, moram nešto da ti kažem. Oliver je odlučio da kaže Ani kako Budimir neće odustati od svoje afere i da to može da utiče na njegovu poziciju u salonu. A Budimir je sve više nesrećan. Ali iznenadiće ga neočekivana poseta. Jo.
Tata! Zdravo, Budo, sine! Zdravo. Budo, sine, došao tata. Pa nisam te očekivao. Kako si? Došao tata da vidi svoga sina. Jaj. Zatvori vrata, Budimire, ne, zatvori vrata. Ne, sad si mi iznenadio, malo si me zatekao. Šta je ovo, Budimire? A? Šta je ovo, Budimire, kakav je ovo stan? Pa moj stan, tata, a? Gajba. Pa, tvoj stan? Da. Sve ovo, Budimire, tvoje? Sve, mojih ruku delo, a? Pa je li to Amerika finansira, Budimire, Budimire? Ovo, tata, mankazin, kako je Amerika? Radi se. Uzmi Budo kapu, tatinu, uzmi Budo kapu, ostavi. Uzmi Budo torbu, tatinu, da viš šta ti tata dole. Šta si doneo to? Sad ćeš da vidiš Budo. Ja, nisi trebao čoveče da tegliš. Ja, Budo, ajde imam da vidiš šta je tata doneo. Ma ajde, nisi Budo, trebao da nosiš, čoveč. Sva domaća hrana, Budo, za mog sina. Ma kakva hrana, pa šta si nosio, bre, nisi uopšte trebao da nosi. Sad ćeš da vidiš, Budo, šta je tata doneo. Budimire, gledaj, sine, Budimire. Ja, nemoj mi slaninu, ne mogu očima da je vidim. Budimire, ne mogu imaj to da oči... šecka, tata, ne jedem, to je puno holesterola, ne, masno. Ne, ne, Budo, tata. Gledaj dalje, Budimire, gledaj, pogledaj. Šta je otac doneo svom sinu u Nije Beograd? Nije valjda ono džibra iz sela. Ma nemoj te brlje, to džibruće muka mi bude, povraćan ceo dan. Nije džibra, to je Udojka Stojka, domaća slanina, domaća rakija. Probaj, sine, Budimire, probaj, sine, Budimire. Šta je ovo, tata, Bože? Ajde, nosi tamo i raspakuj. Nosi torbu i raspakuj. Ja ću teme, stvarno da... Daj, sine, Budimire, čašice za tu flašu tamo. Nazdravi, otac. Došao ti otac u goste, Budimire, sine. Ajde, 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 da nazdravimo. Šta je ono? E, vidjet ćeš, probaj. Od toga se krv pokreće, Budimire. Osećam da pokreće, već se sve pokreće kad je otvorim. Ajde, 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 ajde. O, bravo, bravo, Budimire, bravo. A, vidiš ti. Ajde, čao, živjeli. Ajde, živjeli, Budimire. Nemoj da mi tako prevrćeš oči. Za zdravlje. Kakva je, znači, fuj. Budimire, Budimire. Da. Ana mi je sve ispričala. Šta ti je ispričala? Kako šta mi je ispričala? Pa ispričala mi je sve. I ja. Priča tamo po selu da ti ovde u Beogradu svašta radiš. Nije tata tako prosto, nije tako jednostavna stvar. Kako, Budimire? Pa nije, komplikovana je krajnja situacija. Ti znaš šta se dešava, znači... Kakvo, bre, bulažnjenje od tebe, Budimire? Dobro znam, bre, šta se dešava u životu. Teška je situacija, ja. Moraš, Budimire, da misliš na porodicu. Završavaj to šta si započeo. Ja. Budimire, krv nije voda. Svi smo mi u mladosti radili razne stvari. Ali reći ću ti, Budimire, jedno. Porodica je najvažnija. Ana neće da čuje za mene, tata. Kako neće? Pa neće. Neće da priča, ne da mi sina da vidim, neće ništa sa mnom, neće nikakav kontakt. Budimire, moraš to da središ. Moraš to da središ, Budimire. I slušaj da ti kaže tata tvoj. Sutra ćeš da me odvezeš tamo. Da porazgovaraš sa ženom, da je zamoliš. No neće hteti da čuje za mene. Šta? Moraš da je zamoliš da ti oprosti, Budimire. Da ti zamoliš je lepo, Budimire. Sredit ćeš je, ti si Stanković. I ona će ti da oprosti onog momenta kad joj dokažeš da je ovde, ovo u Beogradu, završeno. Nije tako, ali tata... Budimire, konkretno, odjednom završavaš. Ili su te, bre, daj Bože, u Beogradu pretvorili pedera. Ju, čoveče, šta pričaš, kakvog pedera tamo posla? Neću to da čujem, Budimire. Ja. Ne, strašno, još se umešao i moj otac. Svašta će se pričati u selu, ali ja samo hoću da vidim svog malog Onura. Budimir je odlučio da ipak otputuje za vikend u rodno selo. Bojao se reakcije porodice, a žena je već sigurno stigla da razglasi o njegovoj aferi. Budimir zna da se povratak njegove žene i deteta u Beograd ne sviđa Oliveru. Nije se ipak usudio da prekine sa Anom, koja se nada da će spasiti njihov brak. Budimire, sine, iznesi stvari. Evo nas, Budimire. Evo, tata. Sjeti se šta sam ti pričao. A znam, tata. Ne smeš da misliš samo na sebe. Moraš da misliš i na dete. Ma, upravo si skroz, nego... Tata, da znam ti. Onure, sine.
I ti meni kako Onore, si nemoj poraz... da smeta šta ti, neka spusti stvari. Odi, Onore, neka porazgovaraj, porazgovarajte. Pobrinut ćemo se za dete. Apsurdno je da sam opet uvučen u nešto što ne želim. Cijela ova stvar sa Anom naprosto nema smisla. Šta ti je, zašto ćutiš? Nećeš da pričaš sa mnom. Ana, izvini. Znaš da hoću da popričam. Budimire, ja želim da ti oprostim. Nemaš pojma koliko mi je teško sve ovo i... Ali i ti moraš da shvatiš da imaš i ženu i dete i da moraš da nas poštuješ. Ana, znam, znam, ali znaš koliko mi je stalo do Onora? A ja ti uopšte nisam bitna, do mene ti nije stalo. Ma naravno da si mi bitna. Ako mi obećaš da će sve biti kao pre, vratit ću se sa Onorom u Beograd. Obećao. Molim, Budimire. I ja tebe. Mnogo si me ranio, ali ne mogu da živim bez tebe. U šta sam se opet uvalio. Moj brak sa Anom će se ovako raspasti. Nikad se ne bih odlučio na ovaj korak da me roditelji nisu nagovorili. Oliver još uvek ne zna da se Budimirova žena vratila u Beograd. On nije imao hrabrosti da mu to prizna. Stvarno ne znam šta da kažem, Oliver. Reci mu istinu, da nemaš izlaza. Kada si već odlučio da se vrati ženi i da ti je porodica najvažnija, drži se te priče. Ali ne mogu da je kažem istinu. Stalno se vrtim, odugovlačim, bojim se reakcija porodice. Ali ni on te neće čekati večno. Misliš da ću morati da potražim novi posao? Moguće. Hoće da ti to bude za nauk. Isuse, kako ću naći novi posao? Ko će hteti da me zaposle? A uvijek možeš da pričaš sa vlasnikom. Oliver je samo menadžer. Odluke donosi i neko drugi. Ali neće hteti da priča sa mnom. Budim je stvarno u teškoj situaciji. Oliver ume da bude vrlo eksplozivan. To može da bude kraj njihove veze i... početak Budimirovih problema s poslom. Ali uopšte ne mogu da shvatim kako taj brak treba da opstane kada je shvatio da više voli muškarce. Budimir ne uspeva da se pomiri sa gubitkom partnera, iako mu teško pada njegov rastanak sa Oliverom. Oli, gde ćemo? Kako gde, pa kod tebe? Ne možemo kod mene, čoveče, Ana i Onur su tamo. Šta? Pa nema šanse. Kako misliš kod tebe? Šta, vratili su se kod tebe? Ponovo živi s tom? Lagao si mi da sam ljubav tog života. Oli, naravno da si ljubav mog života, ali situacija je užasno teška. Morat ćemo tajno da se viđamo. Šališ se, zar ne? Reci mi da se šališ. Oli, molim te, shvati. E, ne sada mi je više ništa. Znači, u redu je, donesi svoju odluku, vraća se ženi i ti ja sam završio. Molim te, Oli, molim. Vozim ti kući i to je to, kraj. Posle toga možda živeš u mene, okej? Ćao. Ćao. Ajde. Budimir ništa ne ume da izabere. Prvo priča o svojim osjećanjima, a onda pristaje da mu se žena vrati. Ja njega volim, ali stvarno ne znam da li mogu da mu verujem. I ja hoću da imam normalnu vezu, ja hoću da izđem u bioskop, u pozorište, u restoran, negde. Ne znam, stvarno ne znam šta radim s njim. Oli, molim te, ne ostavljaj me, znaš da te volim. Budi, ja ne mogu više ovako. Kad pomislim da te grli, da te dodiruje, da radite ono... Ne, ne, razumi ne, me, ljubomoran sam. Oli, shvati, između nas više nema ničega, mi čak ni ne spavamo. Znaš, brak se raspada, u potpunosti se raspada. Nema ništa od toga. Ali ja ne želim da budem drugi. Ne, Oli, ne shvataš, ti nikad nećeš biti drugi, uvijek ćeš biti na prvom mestu, ali moram da mislim i na malog Onora. Zavidim to malo tome koliko ga voliš. Tebe volim jednako jako, ali drugačije, shvati. Check, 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 Anna.
pusti me da me više nikad nisi dotakao. Ne viči, molim te. Šta da ne vičem? Čega ima da se stidim? Ti se stidi, pederčino jedna. Ona, daj prestani. Daj stupu svom šefu. Prestani. Radiš to zbog para, jel da? Jebeš zbog para. Šta ti je? Šta mi je? Ana, ne mogu više ovo... Varaš me za muškarce. Ana, stani, saslušaj me, molim te. Ne mogu više to da krijem u sebi. Ja sam gej. Gej, shvati. I kad si planirao to da mi kažeš? Kad dobijemo sledeće dete? Ja. Stani, dođi, molim te, popričat ćemo. Stani, dođi. Ne mogu da verujem u ovo. Budimir me vara sa muškarcem. Po osnovnom šta sam mogla da očekujem, on je frizer. Kako to da objasnim našem sinu i roditeljima? A ja sam zamišljala da mogu da provedem život sa nekim takvim. Gadi mi se. Budimir razgovara sa Anom, koja mu govori sve o Oliverovom pozivu. On je sve vreme pokušavao da nas rastavi. Oliver, priču, otišla je, noć je sve odvela malo. Njegova pozicija na poslu je žestoko uzdrmana, ali Budimir ne odustaje tako lako. Mnogo cijenim ovaj posao. Završio sam. Gde si? Onure, sine. Da, drago mi je da ti ide. Pre tebe je ovde već bilo nekoliko Oliverovih ljubavnika. Ej, zađi, Oliver, ajde, ne pravi scenu. Ajde. Vidimo se ti, ja. Budimir i Oliver često izlaze na rizična mesta. Budimire! O, gde sam kao, otkud ti? Ana je ubeđena da je Budimir vara. Sa Agatom. Zdravo! Oliver poseže za prljavim trikovima. Neočekivana poseta oca će iznenaditi Budimira. Ja, nemoj mi slaninu, ne mogu očima da je vidim. Povratak na selo će Budimiru promeniti mišljenje. Oli, molim te, shvati. Poslednji krediti kod Olivera su izgubljeni. Ana otkriva ko je ljubavnica njenog muža. Gadi mi se. Ana je vidno uznemirena i Budimir pokušava da je smiri. Šta ti je? Mislim da će on biti drago kad sazna da mu otac peder. Ana, stvari su se malo promenile. Ja volim Olivera, zaljubio sam se u njega, jednostavno... To su takve stvari... Taj Oliver je takav kreten. On je sve vreme pokušavao da nas rastavi. Oliver? Da, sam je zvao, rekao mi da imaš ljubavnicu, sam je zvao. A ja budala nisam verovala da je to on. Lepo mi je desanka rekla da vas je videla u tom pederskom klubu, a ja i dalje ne verujem. On me zvao da mi kaže da ti nisi ostavio ljubavnicu i ne znam šta sve, ne? Bože, đubre jedno. Ja više ovde ni minut neću da provedem. Molim te, odvezi me na stanicu, ko ću se vratim kući. Pa spakuj se, ali odvešću te ujutru. Ne želim više, neću da te gledam, neću te gledam. Ako želiš da viđaš Onura, reši to na sudu, ja sam definitivno protiv toga. Stanimo. Kako je mogao da uradi tako nešto? Da slomi moje nežno, krhko srce. Toliko ga volim i tako da mi zakuca. Budimir je zabrinut što mu je žena zabranila da viđa sina. Zna da su mu relacije sa rodbinom na tankom ledu i odlazi kod prijateljice Agate da je se požali. Vidim da si slobodan, hoćemo na kafu. Jo, može, nisam noć spao. Tako i izgledaš. Šta se desilo? Žena. A, da. Priči. A šta da ti pričam? Otišla je noć, si odvela malo. Pa je li saznala? Saznala je jednostavno za Olivera i za mene. Rekla mi je da neću moći da ga vidim bez sudskog naloga. Sačekaj malo, možda će proći. U šoku je, brate. Zamisli da si na njenom mestu. A ja sam u šoku. Šta misliš kako je meni? Pogotovo sad ovo sve što se dešavalo sa Oliverom. Šta to? A, zvao je Anu i rekao je sve po pitanju afere. Šta ću sad raditi za posao? Znam da je to istina. Pričao je pred celim salonom tim. Hvalio se da je to neka super šala. Molim. Reći ću ti nešto.
Pre tebe je ovde već bilo nekoliko Oliverovih ljubavnika. Nemoguće. Posle nekog vremena su nestajali jer se pojavljivao neko nov. A sad ljudi iz centrale govore da treba da dođe kandidat za tvoje mesto. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem kakav je ispao. Kako je mogao to da mi uradi? O, izvini, ali samo bruju od tračeva ovih dana. Oliver je takav, promenljiv. Sad na tvoje mesto treba da uskoči, valjda, neku novi ljubavnik. Ako kontaktiram vlasnika, misliš da postoje mogućnost da me zaposle? Da, on je tu, poslao je Olivera u salonu centar. Možeš da razgovaraš o njoj u kancelariji. Oliver je muljara. Ne mogu da verujem da već ima novog dečka. I kako je mogao to da mi uradi? Kako je mogao sve to da uradi? Šta sada da radim? Gde da nađem novi posao? Ko da me zaposli? Vidite kakva je ekonomska kriza. Gde sada da radim? Ne znamo dakle da počnem. Najbolje od početka. Znate, dugo radim ovaj posao. Bili smo na takmičenju u Staroj Pazovi i ja sam tada osvojio prvo mesto za matorsku punđu, ako se sećate. Naravno, sećam se. Ovaj posao je za mene ostvarenje sna. Ja volim ovaj salon, emotivno sam vezan za njega i samo okruženje, sam način rada mi ovde prijao. Mnogo cijenim ovaj posao, ako mi razumete. Šta želite da kažete? Oliver me je ucenjivao i smatram da to stvarno nije fair. Čim je te ucenjivao? Pa ja pretpostavljam, ako bi se u firmi ispostavio neki problem sa njim, da biste i možda i vi imali neki problem. Da, o čemu pričate? Vi znate da je Oliver gej? To nije tajna. Ja sam isto. Bili smo u vezi i od kada sam došao u Beograd sve počelo da mi se raspada. Ucenjivao me kroz porodicu, preko prijatelja, ja to stvarno više ne mogu da trpim. I šta ste uradili? Kako šta sam uradio? Pa, žena želi da me napusti, da odvede sina. Totalno, sve mi se ruši, sve propada. Oli, stigao si, gospodine Budimire. Dobar dan. Hvala, pričat ćemo još o tome. Moram da proverim ove informacije koje sam čuo od gospodina Sanovića, da li su tačne. Neću tolerisati ovakve stvari u svom okruženju. Budimir napeto iščekuje dalji razvoj događaja. Misli da je vlasnik rekao Oliveru o njegovim kritikama. Poletio si odmah da se žališ, a? Čudiš se, pa već sam saznao da imaš nekog novog i da želiš da mi se rešiš. Šta si mislio da ću te čekam sve vreme, a? Alo bre, dečko, pa da nije mene bre, ti bi još uvijek bio tamo na tom selu, muzo krave. Vidiš, ja sam mislio da su to ozbiljne emocije, da me stvarno voliš. Znaš šta, sve si to izgubio kad si me odrukao kod šefa, okej? Okay? Ja sam ovaj salon stvorio, ja sam ovaj salon podigao na noge, ja za ovaj salon zarađujem ogromne pare, okej? Okay? I ti onda dođeš i uradiš tako nešto. Čudi me da sam išta mogao da osjećam prema tebi. Kako si tako ispao gadan prema meni? Zašto si to uradio? Još si mi kod žene odrukao. Kako ti nisam znaš šta? Marš bre na selo, vraći se u svoju štalu da čistiš svoj bullshit. Okej? Okay? Ja ovde imam 10 ljudi koji čekaju za tvoje mesto. Koji će uraditi bilo šta, šta god ja da hoću. Sam treba pucnem prstima. Alo bre, ti si svoje završio ovde. Okej? Okay? Kraj, ćao. Bye bye. Vidimo se, ne radiš ovde. Letiš. Okej? Okay? Ćao. Ćao. Završio se. Ne mogu da verujem ko je Oliver. Tretira ljude kao stoku, ponaša se kao totalni kreten, totalno bahato. A ono što je meni uradio, to mu nikada ne bih mogao oprostiti. Kako je mogao da ispade takav? Zbog njega sam izgubio i posao i porodicu. Budimir je slomljen. U toku nekoliko dana izgubio je sve do čega mu je stalo. Porodica ga se odrekla, ljubavnik ga izbacio sa posla. Nema ideju šta bi dalje. Budimire. Otkud ti? Došla sam da vidim kako si. No, nikako. A mogu da zamislim. Šta da ti kažem? Voli. Žao mi je. A nadam se da će vlasnik stati na tvoj strani. Očigledno mi nije poverao. Pričala sam sa njim. Ne samo ja, nego još nekoliko ljudi iz salona. On zna cijelu situaciju. Hvala ti, ali znaš da... Šta planiraš? A nemam pojma, da platim ovaj stan. Možda da idem u Holandiju, da nađem tamo posao, ali pitanje je kad čuju po kakvim okolnostima sam dobio otkaz, da će me primiti. Još ću morati alimentaciju za dete da plaćam.
Ma daj, moraš da se boriš, da potražiš nešto. Ma kako? Nemam ni porodicu, nemam posao. Sve je propalo. Imaš prijatelje. Žao mi je Budimira. Nije zaslužio ovo što ga je snašlo. Loše je postupio što je lagao ženu. Trebalo je da se rastanu na civilizovan način. Da dete ne pati. Oliver je kriv. Bio je zao prema njemu. Iskoristio ga je, a onda ga je šutnuo. Nemam porodicu, nemam posao, nemam dečka. Sve mi se ruši, ceo svijet mi se raspada. Mislim da ću stvarno da zapalim za New York. Sljedećeg dana Budimira je na razgovor pozvao vlasnik. Budimir je nervozan jer ne zna šta da očekuje od tog sastanka. Uspeo si. O čemu govoriš? Pazite se ovog, smrad i taster. Sve bi uradi zbog para, dupe bi prvo zbog para. Čas je hetero, čas je peder, šta god treba. Sad će verovatno i sa Agatom da se jebe, zato što ma, je ona prestani, poslala šest. Ma prestani, kako ti nije sramota? Ma odjebi bre p***te. Još samo jednu reč. Šta, misliš da se bojim? Aj, izađi, Oliver, ajde, ne pravi scenu. Ajde. Vidimo se ti. O, gospodine Budimire, dobro da ste tu. Gospodin Agata će vam sve objasniti. Mm-hmm. Ja sada moram da idem do viđenja. Prijetno. Mm-hmm. Agata, zašto me Janković ubedio da pričam sa tobom? Pa zato što sam nova šefica. Privremeno. Posle će možda da traži nekog druga. Čekaj. Pa to znači da je izbacio Olivera? Da, joj, šta se sve ovde nije izdešavalo? Oliver je urlao da su se prozori tresli. Na ulici se čuo. To znači da sam ja? Da, vraćaš se na posao. Pa ne znam kako da ti zahvalim. Ma nema na čemu. Oliver je egoista i perfidni manipulator. Mislio sam da me je voleo, a on me odbacio kao poslednji otpad. Tako mi treba kad sam lako veran. Mesec dana kasnije, Budimir je dobio poziv za porodični ručak kod roditelja, ali ne zna šta da očekuje. Sa srcem u petama, odlučio je da vidi kako su najbliži podneli vest o njegovoj seksualnoj orijentaciji. Kako si? Evo, nije loše. Dobro mi došao. Bolje te našao. Šta ima? Pa ništa, evo stigo. Tata, tebi ne smeta što sam... Nemoj da pričamo o tome. Nemoj, sine. Ipak ja i ti ostajemo ono što i jesmo. Hvala, čale. Ne brini. Gdje si? Onure, sine, tatino, kako si porastao? Zdravo, majka. Zdravo, dođi, sine, onure. Dobro došao. Hvala. Kako si, zlata? Evo, ti. Evo, dobro, srće moj. Idi, čekate, žene, idi, srće moj. Odi ti ko svoje bake, zlato moj. Od tebe će baka da čuva. Ajde. Nisam se ovome nadao. Otac me pozvao na nedeljni ručak i to me je totalno iznenadilo. Mislio sam da kad saznam da mu je sin gej, da će me prosto oterati od sebe, ali on me je prihvatio i pokazao da je jedan dobar i plemeni čovjek, da uopšte nije onako konzervativno kako sam ja smatrao. Tata, volim. Nisam se nadao da ćeš biti tu. Otac mi je rekao da treba da porazgovaram. A, ćale, on baš ume da ubedi. Ja sam uradila tu samo zbog Onure. Hvala ti, drago mi je što mi dozvoljaš da se vidim s njim. Pa možeš da se vidiš s njim, nego... Podnela sam zahtev za razlog braka, znaš. Mm-hmm. Suđenje će trajati verovatno više od mesec dana, ali to ništa ne menja. Ti možeš da dolaziš ili da odvedeš Onura nekad za Beograd. Jo, ostajem u Beogradu, raskinuo sam s Oliverom, cijela ta priča je propala, ali Agata i ja planiramo da otvorimo nešto naše i nadam se da će biti super. Pa drago mi da ti ide, baš mi je drago. Budimir me je mnogo povredio, ali ipak proveli smo nekoliko godina zajedno i voleli smo se. Osim toga, on je Onurov otac. Dete mora da ima oba roditelja, iako su se naši putevi razišli. Teško mi je da oprostim Budimiru, ali moramo dalje. Ajde, hopa! Ajde, ajde, hopa! Anin i Budimirov zajednički život je već prošlost. Za dobrobit sina odlučili su da se razvedu bez skandala i da održavaju normalne odnose. Onur će, zahvaljujući tome, imati kontakt sa oba roditelja. Gde ti tata? Gde ti tata? Svi likovi i događaji u seriji su izmišljeni. Svaka sličnost sa stvarnim ljudima i događajima je potpuno slučajna.